Dobrodošli na domaći recepti net. Danas za vas pripremamo brzu pitu sa sirom. Sastojci koji su nam potrebni: 200 g feta sira, 250 ml jogurta, 200 g pavlaki kiselog mleka ili krem sira, 100 ml vode, 10 g soli, 200 ml ulja, 4 cela jaja i 500 g koraza pitu. Prvo ćemo izgnječiti feta sir. Dok ovo radimo, odmah uključimo rernu na 200 stepeni da se zagreje. Uzet ćemo jednu veću posudu. Istrešćemo jaja i dodati so. Zatim ćemo umutiti. Pošto smo umutili jaja, dodat ćemo ulje, jogurt, vodu i pavlaku. Opet ćemo umutiti. Pošto smo ovu masu dobro umutili i ulje se sjedinilo sa jogurtom i pavlakom, dodat ćemo sir. Ovu masu sad nećemo jako puno mešati da bi ostale ove grudvice sira cele. U plek smo stavili dve kore, a plek smo puljili. Sada ćemo staviti još dve. Unakrsno. Prelićemo s ovim filom. Uzet ćemo zatim ovako dve kore, pa ćemo ih iskidati. Opet prelivamo. Pa opet kidamo kore. Opet prelivamo i tako radimo sve do kraja. Za kraj ostavljamo dve kore koje ćemo staviti od gore. Umjesto feta sira možete da stavite i sitni sir, ali onda dodajte još malo soli. Prelićemo sa ostatkom. Ovako ćemo sve ove kore potopiti. Dve ćemo kore prebaciti. Ove krajeve. Ovako unutra. Sa
Sad ćemo u ovu posudu usuti još malo ulja i vode i sve ćemo preliti. Usula sam još 50 ml vode i negde između 20 i 30 ml ulja. Još pitu za kraj izbušimo. Nagnemo malo levo, malo desno, da to sve fino svuda prođe i nosimo je da se peče. Pita nam se ispekla. Pekli smo je 35 minuta. Sad ćemo mi našu pitu prebaciti. Pazite vrelove. Sačekat ćemo malo pa ćemo iseći. Pita nam se malo prohladila, iseći ćemo je i poslužiti. Naša pita sa sirom je poslužena. Prijatno!